Wrong you say! '99. godine još uvijek sam radio na televiziji Novi Sad i svi su pričali o bombardovanju, da će biti, hoće, neće. Pre toga znamo priče da je bilo u Bosni neko bombardovanje i tako to došlo je pred nje. Da većina ljudi je mislila da neće biti. Mjesec dana pre početka bombardovanja na televiziji oformljene su dve dežurne ekipe koje su 24 sata bile dežurne sa opremom, sa vozilom. Konkretno jedna od tih ekipa je bila vozač i ja. Imali smo opremu praktično. Uopšte nismo išli na lokaciju televizije, nego smo sedeli kući, dobijali telefonski šta ćemo raditi, šta ćemo snimati i bili dežurni, znači 24 sata dnevno. Tih punih mjesec dana. Što znači? Znalo se da će biti bombardovanje. Samo se čekalo kog datuma će početi. Ja sam bio s porodicom u stanu. U 19.50 puklo je dva puta. Prvo je ćerka reagovala strašno, imala 11 godina tada i ona je bila u teškoj panici. Meni je bilo bitno da njih smirujem. I to je bilo, kažem, 19.50, u roku od minut vremena zvoni telefon. Samo su mi rekli, počelo. Ja sam otišao na televiziju, niko nije znao gde se to desilo. Znači, dolazimo, sedamo u auto, i javlja nam se novinar koji stanuje blizu tog napada. To je deo Novog Sada koji zove Majevica. Tamo se nalazio hangar gdje su držali helikoptere. Vojska ili policija, to je davno iseljeno odavde. Ali oni su imali te mete i tamo su bacili te prve. Da li krstareće rakete, sve jedno. Tu padaju u vodu. Snimateljska neka pravila, znači uzima se kamera, snima se iz ruke, nema dovoljno svetla, pojačavate signal, to je već druga stvar. Malo fotografije ima zrno, ali beležite trenutak prvih raketa koje su pale. Vratili smo se na televiziju, istog trenutka ti snimci su poslati u svet. Nije prošlo kratko vreme, već na CNN-u ili negde je postojao snimak tih prvih srušenih objekata, vatrogasci koji gase, čak sam bio i potpisan. Radimo, snimamo, adrenalin dolazi tek kasnije. Kad odnesemo snimak, pogledamo, to sam primetio kod kolega, verovatno i kod mene. Čim se završi tako nešto, svi znamo koliko je to velika galama. Šta to znači kad vam odlazi deo vašeg rada, tek onda počinje adrenalin i onda... I, kažem, stanje šoka. Onda sam snimio srušeni avion u Buđanovcima. I ti prvi snimci koji su išli u svet su bili moji. I to je bilo zanimljiva priča dok smo išli tamo, nismo znali gde je. I u jednom trenutku smo naišli na čovjeka koji ide putem i nosi deo od aviona veliki. I kaže, da, tu je. Otišli smo na njivu, smo trčali 1,5 km do tog aviona, još je goreo. Ovi koji su tu bili, rekli su, nismo hteli da ga gasimo, da bi mogli da snimite. Bazi u Americi, međutim, ovaj se neće više vraćati i neće više bombardovati. Evo, to je to čudo, ne izgleda baš naročito kad se spusti, kad padne na Sremačku njivu. No, verujem da će takvih, sigurno sam da će takvih biti još. Idemo, idemo! Zvonite se, alarme! Verovatno, znate, postoje snimci, ja to nisam snimio. Svi su na prozore stavili
papirne one trake ili lepljive trake. Svi su to odmah nazvali Windows 99. To staklo je izletelo napolje, ne unutra. Mi nismo stavljali X, ali stavljali smo deke na prozore. To je bilo prvih 20 dana, kratko vremena posle toga uzbuna, nismo ni ništa nismo radili. Ni zatvarali prozore, ništa. Ostavljali tako. Građani su posle bombardovanja, kad su čuli za nešto, odlazili su na ta mesta, recimo, kad je srušen stari most. Ovo ja stanujem vrlo blizu i kad sam čuo eksploziju, izbacila me iz kreveta kamera, otišao sam tamo. Svi koji žive u nekom gradu, slika njihovog grada je zapisana u mozgu. Imate tu sliku. U Novom Sadu, tvrđava, Dunav, most. Dolazite tamo, jedna velika praznina. Nema tog mosta koji tu stoji, koji je tu stojao preko 50 godina. Od toga ja se taj most 42 godine ga gledam. Nema ga. Blagi šok. Sirena za uzbunu. Verovatno ste čuli da se to zvalo Šizela. Znači, tako je za uzbunu. Za nas je bio, za sve je bio znak da se ide u skloništa. Za nas je bio znak da idemo na svoje lokacije i da snimimo razaranje. Ono što je bilo za kraj, sirena za kraj je bila Smirela. I to smo znali već na pamet. Dosta njih je bilo u tom strahu koji je verovatno uticao na svest. Podsvesno. Sve te rakete su prošle kroz njihovu ulicu. To je takav zvuk. Sigurno strašno za te ljude. Koliko njih je poremećeno? Sigurno puno. Uticalo je to na njih. Zvanični podaci slušamo stalno. Odmah posle bombardovanja je zvanično objavljena jedna ogromna cifra, pa je to smanjeno, pa sad su neki novi podaci, tačan broj se ne zna. Zašto most? Što gađaju tu? Pizda i materina. Sirotiško most, da? Pa tako mi izgleda. Stalno mi je bilo hladno. To je normalna reakcija organizma, da kad vam se nešto dešava, da mozak povlači krv iz perifernih krvnih sudova, štiti organe i vama ostaje hladno. Ja sam cijelo bombardovanje proveo u jednoj debeloj trenerci u jakni. Nisam spavao. Tačno sam znao svira sirena za uzbunu. Kad nismo odmah išli na lokaciju, prvi avioni koji dolaze, čujem, posle trećeg, četvrtog puta, već sam znao koji su to avioni Alijanse ili već koji je model. Što se tiče samog zvuka aviona, 10 godina posle bombardovanja, bi u stanu ili negde, čujem avione i nešto mi je jako poznato. Naježio sam se, šta je sad ovo? Poznat mi je zvuk aviona. Nisu to ovi naši putnički, naši vojni ili ovi što idu iz Sačeneja. Sutra u novinama pročitam da su američki piloti sa američkim avionima bili na Batajnici, doleteli. Tačno sam prepoznao taj zvuk. Sigurno nisam jedini. Ja sam posle bombardovanja, stalno su me angažovali da radim dokumentarce o posledicama, kako teče obnova. Znači, čak sam radio i spot o mostovima, muzički spot i sve i svašta. Ti su pričali o siromašenom uranijevu. Pazi, pa kako, pa poreku, znate šta. Išao sam na sva mesta, jedino da vidimo, da ugasimo svetlo, pa da vidimo da li ja zračim. Evo, jel sijam? Ne. Zračim? Ne. Ništa. To je dobra priča, svi se boje kamere. Tako je, svi se boje kamere. Kamera krade dušu, jeste. I meni je profesor na prvoj godini odmah rekao, sa topom možete ubiti 100 ljudi, s kamerom 10.000. Do danas razmišljam o tome, jeste.
zabeležiti, pokazati ono što ja forsiram. Snimatelj mora da snimi sve. Šta će se emitovati? Zavisi od nekog uredništva, od nekoga. Samo treba sačuvati te materijale i evo, posle 25 godina ćemo pogledati ponovo, posle 50 godina i tako, pričat će se to o nekoj istoriji. Samo da se ne zaboravi, jednom godišnje nek se, kao što uvek postoji neka godišnjica, znači 24. marta u 19.50, pustite taj film ili kažite nešto, pokažite, naravno, sve će ostati u istoriji zapisano na nekom papiru. Niko to neće ni čitati, ni to sve. Fotografija, a prvenstveno ovaj video snimak, živa akcija će pokazati kako je to izgledalo.